Mad jeste mi bre jebači najdraži šta ma i bona. Ništa bre ma najjači jebači, samo Big Dick ovde. Let's go chat Big Dick Energy. Ne može tako. To je opresivno i alfanum demo, ja sam uvređen od strane vaših komentara i naredit ću višim silama da sruše ovaj podcast i da vas likvidira. Ej bre kurvo glupava, ko je tebe pozvao bre u pičku materinu glupačo glupava? A reč ti men. Šta češ alfanum demo bre ovde glupače, nemoj sad ovde da te raširim i da jebem ovde nasred podcasta kao lošu kurvište si ti si samo napravljena da buješ silerana bre, jebaću te i svi će da gledaju bre, jebaću te dok ne moliš alfanum demo da stanem i kad me zamoliš iščupaću ti. Rešio sam je iskreno. Ma najjače. Ma najjače. A reč ti men. Jeste čuli bona za onog Slavka? A jest pa viđe debila na šta liči bre. Ma da bre vidi ga što je mutavi retardiran ko da vozi alfanum demo Škodu. Jebo mu mater, izgleda ko da je lik u domu za retardirane. Ma bolesnik 100%. Podmač. Ma izgleda ko da ne jebe ništa. Alfanum demo bre izgleda ko veverica retard koja je na cinkloidu koji je kupila iza doma zdravlja za 50 dinara u Ćićimiđi. Ma 100% bre alfanum demo bolestan lik bre, pogledaj ga na što liči bre, retard 100% bre, nema šta bre, retard majke mi mile, ma najjače reši. Bre izgleda ko brat od tetke da mu je stolar bre, ma najjače izgleda lik ko da jeo pod rigušu iz mikromarket, znaš tamo gde onaj čile krio te lepa tamo. Ma najjače bre, znaš koja je razlika između Crnca i Slavka ovog? Ne znam. Da li bi se usudio da mi rečneš? Razlika između Crnaca i Slavka je to da Slavko duva kurac alfanum demo glupavi majmun bre, bolesni idiot bre, retard bolesni bre, retard 100% ma najjače. Ma 100% bolesnik bre, retard glupavi, retard bre, idiot bre, nema šta bre, alfanum demo retard bre, 100% bre, retard nema šta, retard glupavi, ma najjače, retard glupavi, jebo mamu gorila glupava, skoro ćelav lik ne može da se odluči jel alfanum demo ćelav ili nije bre, bolesnik najveći manaj. Kogod da mi neko kaže da sam bolesnik, da sam retardiran, da ne znam ništa, to može da okači mačku pod miš.